Obezbeđivanje nesmetane dugoročne vojne i ekonomske pomoći Kijevu pomoći će da se ukrajinski sukob okonča što je prije moguće, rekao je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Moramo da učinimo sve što možemo da obećamo više dugoročne podrške Ukrajini. Što je jača naša podrška Ukrajini, to prije može da se završi rat, rekao je Stoltenberg za BBC. On je ranije rekao za Daily Telegraph da je alijansa počela konsultacije o stavljanju nuklearnih projektila u stanje pripravnosti, a iz Moskve su ocijenili da je ovo eskalacija. To nije ništa novo, NATO ima nuklearno odvraćanje od kada smo osnovani i mi smo transparentni oko toga, tako da tu nema promjena. To nije eskalacija, naglasio je Stoltenberg. On je optužio Rusiju da je navodno izazvala eskalaciju opasnom nuklearnom retorikom, ali i time što je zapravo prijetila upotrebom nuklearnog oružja u Ukrajini. Nuklearno oružje se nikada neće koristiti i nuklearni rat se nikada neće voditi i ne može se pobijediti, naglasio je Stoltenberg.